Poznati pevač progovorio, osvrnuo se na situaciju u kojoj je Sonja Bašić optužila da joj je naneo telesne povrede, zbog čega ga je, kako su mediji preneli, Osnovni sud proglasio krivim za krivično delo. Nemam ja tu šta da demantujem, bila je velika medijska hajka. To je tresla se gore, rodio se miš. Mont Everest je teško osvojiti, neki poginu, neki dođu donekle i tako dalje. Nisam ja osoba od juče, ja idem dalje, sve loše ostaje iza mene. To je sve isto izmišljena cifra. Ja sam takve prirode, kada se nešto desilo, bilo mnogo dobro ili mnogo loše, ja kažem idemo. Kada ti neko stavlja na leđa i to ide maratonski, onda to nije to. Ja imam porodicu i familiju, puno prijatelja. Ko god mene poznaje, uvijek bi rekao žargonski, ko je on budala, u mom mestu se traže svećem, a ovdje se sami javljaju, rekao je Halid u premijeri.